Od samog početka Republičkog festivala Riznica talenata u Nišu, osnovna škola Sremski front i Šida prijavljuje radove svojih učenika za takmičenje, a tako je bilo i ove godine. Škola je do sada osvojila ukupno 4 plakete sa 6 festivala u organizaciji Učiteljskog društva Niš. Ove godine, iako u izmenjenim okolnostima zbog korone, dobila je plaketu za 3. najuspešniju školu u Srbiji. Učenici su se takmičili u 6 kategorija, literarnim i likovnim radovima, plesu, sviranju, pevanju i dramskim prikazima, potpomognuti nastavnicama Snežanom Matić, Ivanom Macko i Sofijom Matić. Novina ove godine je u tome što do sada smo imali uživo predstavljanje u Nišu, ali ove godine zbog pandemije, zbog virusa korona nismo išli u Niš, nego su organizatori zamislili da se predstavimo tako što ćemo snimiti video zapis kojim ćemo predstaviti našu školu, s tim što i tu je bilo ograničenje 10 učenika, 20 minuta kao i kad smo se uživo predstavljali i mi smo to tako osmislili. Na tom projektu je radila nastavnica Ivana Macko, Sofija Matić i ja, Snežana Matić. Uradile smo taj projekat, osmislile kako sve to treba da izgleda i taj video zapis je bio onako po prilici uspešan, jer smo ove godine nešto izgleda malo manje imali diploma što se tiče samih radova, ali smo po video zapisu Boga mi izbili, onako bili smo tu čak među prvima i kad se sve to zbroji, mi smo osvojili 3. mesto i drago nam je zaista zbog toga. Učestvovat ćemo i dalje na ovom festivalu zbog toga što je veoma interesantan, jer pored znanja stečenog u školi koje je ugrađeno u sve to što se radi, deca imaju priliku da pokažu svoje talente. A moje mišljenje je da prosvetni radnik i nastavnik, pored toga što deci pruža određeno znanje, ima obavezu da ih podstiče i da razvijaju svoje talente i da otkriva njihove talente, a ovaj festival je idealna prilika za to. Jedan deo učesnika koji je danas bio u školi rado nam je predstavio svoj rad u okviru ovog projekta Zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Dunja Košuljandić je osvojila 2. mesto za svoj rad iz likovnog, ali ona ima još jedan talenat, a to je recitovanje i mi vam prenosimo deo pesmice Baba u pubertetu. I dok se baka uporno ceri, mene i dedu sramota smori. A ja uče posuđu sudoperi i pile što davno u rjerni gori. Ne znam šta je babi posredi, al trpim oba ogromnu štetu. Nije lako ni meni ni dedi sa bakutanerom u pubertetu. Ja sam Dušan Stekić, pisao sam sastav na temu Zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Volim da pišem sastave i osvojio sam 2. mesto na Riznici talenata, a mentor mi je Snežana Matić. Ja sam Milica Nenadović, učenica sam osnovne škole Sremski front i učestvovala sam u završnom takmičenju i glumila sam reportera. I iskreno, ja mnogo volim da glumim i stvarno mislim da ću nastaviti da se bavim glumom i jednostavno meni je to zanimljivo da se družim sa drugarima, da se smejemo i zabavljamo. Ja sam Sofija Plavšić, recitovala sam pesmu Lepo je sve što je malo, Dušan Radović, i sad ću vam to odrecitovati. Čim se nešto malo, malo rodi, na kamenu, grani ili vodi, prvi dan mu uz ljuljašku tepa, budi lepo kao što je lepa, svaka buba od 1000 buba, svaka ptica od 1000 ptica, svaka klica od 1000 klica. Sav talenat učenika trebalo je uobličiti u vremenski ograničenu video prezentaciju za koju je bila zadužena Sofija Matić, nastavnik engleskog jezika. Ovo je prvi film koji sam ja pravila i prvi ovakav projekat koji zvanično radim za školu i zaista je prelepo iskustvo i deca su bila požrtvovana i svi smo lepo i vredno radili. Nadam se da ćemo i u buduće imati prilike za ovakve projekte. Da li je tu bilo i viška materijala s obzirom na to koliko su deca talentovana? Naravno da je bilo i viška materijala, to se iz mog dosadašnjeg iskustva uvek dešava, ali smo gledali da ukombinujemo sve ono što je zaista najlepše bilo i što su najlepše predstavili, da sve prikažemo u tih 15-20 minuta koliko smo vremena imali.
Pored Božijeg dara u vidu talenta, za uspeh je neophodan i vredan trud i rad, posle kojih, naravno, dolaze i ovakvi rezultati.